Da, to su bili dani i Aranđelovčani naravno podrazumevaju pod ovim naslovom dobru glumu, zabavu, muziku i naravno ono što sa dasaka koje živo znače mogu da daju naši priznati, poznati glumci. I evo da čujemo kabare, sve je spremno, krademo malo vremena. Nebojša Dugalić je tu, veoma ste popularni ovih dana, a i inače ste popularni glumci obojica, pa nam recite, evo povod je dan žena, je li to nešto što posebno daje neku notu večerašnjem nastupu ili je to nešto što dajete publici od srca? Pa mislim, to je nešto što smo inače krenuli, u što smo inače krenuli sa idejom da to bude baš od našeg srca, tako što smo izabrali i muziku i poeziju i anegdote i priče kao nešto što nas lično onako i određuje, što je nama na srcu, i onda smo rešili da to nešto za svoju dušu delimo i sa ljudima. Živeti se ne mora, ali pevati da. Drugčije ne možemo ni Boris ni ja. Boris dobri, vrlost sušta, pesmom vedrost nad svet spušta. To je program koji istovremeno je sasvim prikladan za ovo što je večerašnji povod, ali je to istovremeno i program koji je zaista za sva vremena. I to je ono što nam je bila negde početna namera, da probamo da sačuvamo sve ono što je naše nasleđe, a što je stvarano za sva vremena. Sempre un grado che le costa lo vego, la mujer es no me falta ni el dinero ni el amor, y entiendo mi caballo por la sierra yo me voy, las estrellas y la luna las me dicen dónde voy. Pokazujete nekoliko umeća glumačkih, pre svega tu i muzika, tu je i zabava na neki način. Pa eto, to je, kako da kažem, to su naša scenska sredstva, pa smo rešili da uposlimo sve te svoje talente, i Boris i ja, da ih nekako sklopimo u jednu celinu, da napravimo jednu, što je moguće, širu paletu tih umeća i da se što raznovrsnije podelimo s publikom. Tu imamo svašta, i gitare i okarinu, i pevamo, sviramo, govorimo poeziju, tako da je onako program vrlo raznovrstan, vrlo iznenađujući, vrlo neočekivan, i onda je to nešto što je uvek dobro da se dogodi na sceni. Ste igrali do sada sa predstavom, koliko godina ona traje, odnosno vremena, ja nisam sigurna da znam koliko traje i kako publika reaguje? Pa evo, danas smo baš dolazeći ovamo se prisetili zapravo i u stvari sami smo se zaprepastili činjenicom da je ovo 15. godina kako mi to radimo, a zaprepastili smo se s obzirom da nismo očekivali ni da ćemo prvu reprizu da imamo, ali evo, mislim, na naše veliko zadovoljstvo i verovatno i na zadovoljstvo publike, bez publike to sigurno ne bismo mogli ni toliko dugo ni toliko često da izvodimo. Eto, to se događa već 15 godina, inače oko skoro, evo, blizu smo 300. izvođenja, i pričam i o tome da to bude onako gala, vidjet ćemo gde i To znači ste kako. pogodili ukus publike? Pa izgleda da, ali mislim, nismo rukovodili,
Da, prvo smo, počeli smo od nas samih da osluškujemo šta bi nama prijalo, gde bismo mi to voljeli da se sakrijemo, da skrenemo malo od ovog našeg uobičajenog bavljenja glumom i međutim ispostavilo se da je to nekako umeđu vremenu i sinhronizovano sa publikom, tako da ovo sada što imamo zaista jeste publika veliki deo, zaslužen za to, za tu dinamiku, za tu strukturu, jer smo u saglasju sa publikom na kraju krajeva brusili sve ovo i doveli do ove forme u kojoj je sada. Koliko volite kabare kao formu, naravno dajte se od sebe, ima i nagrada za pre svega druge oblike. Pa ovo je zanimljivo zato što omogućuje, mislim, to je jedna otvorena forma koja omogućuje onako širok spektar izbora numera u programu i onda tu stvarno može da se mnogo toga različitog pokaže i u muzičkom i u glumačkom smislu. I prosto je onako zahvalno, uvek mi volimo nekako i sami sebe da iznenađujemo, tako nekad nam se dopadne neka stvar pa onda sednemo i kao ajde da vidimo kako bismo mi to obradili, napravimo neki aranžman i onda se neke stvari otvore nekako same od sebe, tako se poklopi da prosto nam se vrlo često desi da to što se iznedri iz naše improvizacije u obradama nam se više dopadne od samog originala. I onda nam to bude nekako neki kreativni izazov da uvek i menjamo. Ovo je s druge strane forma koja, mislim, ovo je predstava koja 15 godina nosi isto ime, a zapravo je promenila do sad kao da smo odigrali do sad 100 različitih predstava, jer nijedan kabare nije bio isti. Nije bio isti ni po sastavu programa, ni po interpretaciji. Tako da kad god ga izvodimo, u stvari to je neka sasvim nova predstava sa istim imenom. Zanimljivo da smo kabare u stvari više puta izvodili na gostovanjima nego u Beogradu. Ženski deo publike ne bi nam oprostio ako ne pitamo Nebojšu o nastavku žigosanih. Da, pa to bi trebalo vrlo ubrzo da se desi, koliko sam obavešten, ako ne bude nekih promjena, trebalo bi vrlo brzo da krene da se emituje preostalih 25 epizoda prve sezone na Top kanalu. Ja se nadam da bi to trebalo ovih dana da krene i da se izemituje negde tamo do početka ili sredine juna. Eto, sad ste u Aranđelcu, želimo vam naravno ugodan boravak u našem gradu i očekujem vas ponovo na ovim daskama. Hvala.